multiplayer, sem razumio koliko vas traže makar neki gaming serija Ligica, ako što je ono, mi mogu se pokazati sa lajkovima, a danas mi vidimo bukvalno da. A to što je za drugu sviju. Gledajte vas da se ova šta bi vidimo kada u fajtu da. E sad, da, ok, to je mi ne. Mi ne, če ti jedan gledaj. Ajde smo sad ovako ćemo ovo gano, da bi mi bilo kako da. Ali bukvalno. Bilo kakav graf, dakle, da će neki da ima ve u chemistry, a sad ćemo da imamo kome čega bilo, bilo ide, brujne, spasilac, okej, Firmino, nije loše, sada imamo tu Mohameda Salaha, a ovdje levo Mane! Zatim ovdje ćemo da imamo Kantea, pa da li je moguće Aspilicueta ili Roberto Seba, da vidimo da li je Aspilicueta ili Roberto, pošto je tu i bare pa da ih dvojice znaju je zajedno da igraju. Vodaj! Šta se ovdje dešava, ljudi, kakav je ovo, o, pa ovdje je bizla koji mene puštaju nekako i fazu, evo ti, uzmi šta hoćeš i uzet ćemo Vokera. Golman, Golman, Golman i Schmeichel. I evo sve krenjelo, sve loše. Dobra je Gilermea. Uzeti. A ovdje će biti jedno te isto. Ovdje ne može biti bolje. Evo pogledajte. Davinson Sanchez. Dakle, pogledajte se sve. Zaniolo Kedira. Pogledajte. Zaniolo. I evo sad su krenuli veoma loše, ali ljudi, 8, 10, 8 detektiva, pa dalje moguće. Prvo će da je teleko kreći isto. Veoma loše, uzeli smo Joaquina Correa, da se nešto brže, i ovo je isto loše, uzet ćemo Pukija. Veoma dobro futbaler. A sada imamo tu Lewandowskog, Aubameyang. Sad ćemo da vidimo šta ćemo da uzmemo. Možda bi bilo najbolje da uzmemo ovu njegu ovako. Samo ovako, okej. Ev je bolji, ev... Možda bi se odpisao ovdje baš. Ovdje nema prevare. Sad ne može neko da se pukija, naravno da može, ali... Madison. Madison, naravno. Dakle, bukvalno imamo dobru ekipu, 89 rating, Rudy Gabriel, Jesus, ovo je definitivno vojačak i dobro, ali sam ne znam, čuje da je Jesus mnogo loš, tako da ne znam stvarno za Jesusa, a mi sad imamo Bile Balotelli koja je trebao da pređe se zvezdu, ali nije, tako da samo bilo. U svakom slučaju, Madison, evo, baćemo ovako da ne su imamo baš ovo, ako najmanji rating da bude tu. I to je to, ovo je, dakle, stvarno senzacionalan tim. Sad igramo veliko ovako proti Rome, 90-93, nekaj se toti ćemo ovo hoće. Pa zato su mi toliko, mnogo jako su mnogi jako su valera su mi dali. Pull tackle, okej. Radio je Robertson, evo šanse i gol je 1-0, Kane se pojavio. I Robertson nakon toga simulira, čak ako mi to ne liče Robertsona, a Aurier je nešto kao dangerous. Pace or dribbling, možda dribbling i ne, ipak je trebalo biti pace. Dakle, izgubio je loptu, ne volim baš što lijepo to da radim. Son je pokušao da ne to baš. Sanchez. Ili su šao mjesto Kejda, a mi ovdje nikom nećemo staviti mjesto Vokera, Vokera će opustiti malo i napisati. Ko zna pa i sada mi budu dali gol kako sam. I naravno šta sam rekao da će mi dati gol Kante. I Manek! Kako? Asistiramo mu Kante. Salah je, pokušao sam iz Grca, Lo Celso, ovo što je drugo Kejda i zatim će mu ulazi. Evo, nove prilike za Tottenham i kraj matcha, Pacey Beats
Tottenham 2 prema 1. Vezlo je praks. Ovo se možda možda čak bi bilo malo bolje. A sada idemo na freeze. Surprise. A si želimo da saznamo koja je reklama. Jej, Facebook, ajde pištavo. Uđavo. Bože, zašto mi se mnogo nešto? Dobro, dobro, okej. Okay. Ali mi ćemo sad ovo otvaramo, prodat ćemo. Ovo baš možda radim. Nešto dobro, to je... Zašto mi nisu... Šta sam... Nisu mi padale one konfete kada je Kultua bio bolim što se ne došao jedan kapiran. Kapiran. Lipe, isto posebno, i tu ima. Možda baš za njega, pazite sad ovo. Ko? Da li moguć? Nema li? Nema padanje konfeta, a tako veliki rating bio sam. Bio je 506.750, pa ja to prodajem. I vreme je za kupovanje, da se nakupim po ništa. Imam drugih dva peka, ma ne zanima me, mi ćemo kupiti. Kao nominovani i naravno bit će Team of the Week i to će biti, dakle, eto gluposti, dobro, sam počeo, vidimo se naravno u klipu.